prostor prave opozicije u Srbiji je bio prazan. Zato je sada prava opozicija tu i donosi istinske promene. 30 godina se na vlasti smenjuju isti ljudi. Stalno nas teraju da biramo između istih. Nameštaju tendere. Niko nije odgovoran za pljačku ovog naroda. Plagiraju doktorate. Zapošljavaju partijske poslušnike. Ovo mora da prestane. Ili mi, ili oni. Deca nam beže iz zemlje. A njihova se školu u inostranstvu. Mi uvodimo promene koje će zaustaviti krađu. Zamislite da se posle izbora probudite u Beogradu u kome je sve drugačije. Kako je bilo do sada, da ne bude nikad više. Promene kreću iz Beograda. Zaokruži 7. Dosta je bilo i Dveri. Da ovi odu, a da se oni ne vrate.